tužna, vesela, šta god, za romantični gestovi, za vreme praznika, mislim da ne nabram, da ima toliko toga što je učinio za mene. Da, spavanke koje njoj sloba pevao da, po spavanju. Da, spava mi detence ti, da, ali čula sam da, da je pevao i ovde, pa me malo to i povredilo, pravo vam kažem. Kažem, ja sam mislila samo da je meni pevao to, ali dobro, nema veze. Ove, život ide dalje, bio je pažljiv i previše je bio pažljiv, ali ja to cenim. Meni je pevao spavanke, bio lakše. Kome si pevao? Jacksonu sam pevao. Meni nije, nije pevao, niti će. Dobro, meni je Slobodan pevao i neke istorijske pesme, majko. Meni je Slobodan pevao i neke istorijske pesme za spavanku, tako da bio je stvarno romantičan, bio je pažljiv, bio je nežan. Dobri. Pa ćeš još te palim? Ajde, palim, palim. Ne, ali ja stvarno njega hvalim, problem je u tome, ajde, ajde, problem je u tome što ljudi ovde puštaju isečke kada ja njega tako reći kao govoram, ja njega ne govoram, ja se njemu kažem i sve jednom u lice, zato što me ljudi pitaju pa prokomentarišem. Ali on je stvarno bio... Molim vas za tišinu. Dušite, ako samo nešto dodati. Ja sam čovjek koji kada voli, voli bezuslovno. Znači ja volim i u najvećoj nesreći, najvećoj sreći i kada su ti trenuci kad neko mene ono iznervozira i mrzi u tom trenutku nešto i u afektu kad se posjećamo i kad je najgore, ja i dalje volim, ja sam i dalje požrtvovan i tu sam i posjećen sam. Znači, a sve to ima neku svoju granicu tolerancije do koje može sve to da se drži da prođe. Ja smatram da sam ja bio izvrstan u vezi, tako da uopšte nemam nikomu grižu savesti. Te mogu ja da dam Naravno, možeš da prokomentarišiš Milane i Luna. Evo, samo jednu rečenicu. Mislim da sad poslednja dva dana se prvi put u kinom glasu oseti i u njenim izjavama i ovih dana da je ona jedna prvi put pokazala da je ona stvarno povređena, jednostavna žena i prvi put se tako ponaša, do sada se nije tako ponašala, više nije ni ironična, poslednjih dana totalno je drugačije, emotivna je sad, da zbog toga što Sloba i Luna nisu tu po rehabilitaciji, ona o tome više jedno vremena da razmišlja, ali može da priča slobodnije, ali moram to da kažem, da priznam sad, da li se ona slaže ili ne. Tako je, skinula je masku, ne znam, taj neki odvremeni stav koji je imala kad je ušla. Totalno je drugačija, pozdrav za Andriju. Pozdrav za Andriju. Ne, Jel imate još nešto, idemo, hajde, izvoli Kristina. Izvini, dugo prošlo. Idemo u Zrenjanin. Jeste, pričala sam zapravo sa Mićom o tome i on mi je rekao da jednostavno najbolje reći istinu i najbolje jer ako kreneš da lažeš i ne znam, samo tako. Ako kreneš da lažeš samo ćeš sebi naneti više problema i to što ja govorim iskreno, ja sam povređena naravno i normalno, mislim bilo bi glupo da nisam, ali to ne znači da sam ja emotivno vezana za njega u tom smislu. Ali normalno bilo bi glupo da me ovakve stvari ne bole, zar ne? Hvala.